studiju, ali i svima koji nas prate iz svojih toplih domova. Pratit ćete, sigurno sam, i šta se dešava ove noći u Šiša baru. Imaću vrlo zanimljive sagovornike. Prva jeste Dalila. Dalila, dobroveče. Dobroveče, Darko, i dobroveče, Duši, ti svi gostimo studiju. Ušla si ovde pre pa možda pola minuta, minut. I nekako prvi utisak, nisam ti ni rekao, jeste da si nikad raspoloženija. Pa lijepo mi je, Darko. Moram biti raspoložena. Danas mi je cijeli dan onako protekao u nekim lijepim dešavanjima. Dobro, okej, imali smo neku svađicu glupu, ali ništa strašno. Filip i ja, mislim. Znam, pa znam o kome se radi i o čemu se radi. Znači, lijepo ti. Lijepo mi je, da, evo, Srbi me desidlan, to sam ti rekla, ali izgleda ću da dajem nešto, neke pare. Nemam pojma. Lakirala nokte, molim produkciju da pošalje kozmetičara što prije ovo, ovako se preživljavati ne može stvarno. Dobro, hajde malo da pričamo o tvoj i Filipovoj ljubavi. Zaista je ova nedelja bila toliko promenljiva, toliko turbulentna i čini mi se da uvek govorim iste rečenice kada pričam i sa tobom i sa Filipom, ali stvarno je to tako, imate takve oscilacije. Sada ste, da kažemo, uplovili u neku mirnu luku. Koliki su izgledi, kolike šanse da u toj mirnoj luci ostanete bar neko vreme. Ajde kao da damo neki rok do srede, kao, znaš ono. Mada ja sam preterao kao to još cijela tri dana. Da, mi ti sad kruziramo, što bi se rekao, onako, znaš, polako. Pa šta znam, imamo, mi smo imali juče tu neku svađu, evo imali smo danas. Ima on te neke ispade za koje smo se dogovorili da i neće praviti. I danas, ne znam je si ispratio, vjerojatno nisim. Oko Marijane. Ko je kome dobacivao, odnosno Filip njoj, šta je dobacio? Da, prvo sam se začudila kad sam ga vidjela da igra sa Dejanom kockice, one njihove kockice, kako oni to zovu, futbal taj. Dobro, šta da radi ako se skupe momci da igraju pa ima 10 momaka, pa šta će sobom? Ali vidi, ja sam to onako pogledala, znaš, ajde, ko koga briga, igraju se muškarci, znaš, nema veze. I slušaj šta se dalje dešava. Otišla sam ja do toaleta, on se vratio tu, zagrlio me, poljubio i ništa, ja sam ušla u kuću. I dođe Đedović i kaže meni Đedović, moguće ovo da ja, kaže, vidim svojim očima da njih dvojica igraju kockice? Kaže, ma, dva bolesnika, kaže Đedović. Ja sad gledam, jer ako znaš da sam i ja to, reko, malo prije tumačila nešto, ne ide mi, reko, u glavu nikako, ali ajde, reko, znaš, onako mi je prošlo, reko, nema veze. Kaže, ma šta nema veze? I tako smo ušli u priču. I u tom ulazi Filip i nešto odlazi do spavače sobe i vraća se i govori Marijani, au, kao, šta će to biti? I ti kao nešto čistiš, kao treba da ti se unese u radni staž, kao tamo. I ona ništa ne prokomentariš. Radni staž, tako je rekao. A vjerovatno je mislio na radnu knjižicu, šta već. Dobro, pa i radni staž postoje, da, da, da. Ja, znaš, i Đedović mene pogleda i pogledam ja u njega. Ja kažem, evo vidiš ti, i sad, i šta ja rekao sad da radim? Evo, izašao on, znaš, znači... Dobro, ali bezazleno je to. Pa jeste, ali ako smo se... Ti znaš da sam ja ljubomorna. I ja sam to rekao. Dobro, da, ja razumijem tebe. Ako ste se dogovorili ništa sa tvoje strane, onda ništa ni sa njegove. Tako je, sa moje strane ja nikom ne dobacujem. Znači, niti koga gledam, niti kome dobacujem, niti kome pjevam, niti bilo šta. Kako ja znam i da peckam i sve, to je surova istina i da budem i bezobrazna i svakakva. Ali ništa, znači mirna sam, slušam ga šta kaže, slušam, tu se uzajamno slušamo, igramo se, zezamo se i to je to. I ništa, on izađe napolje. I onda Đedović, eto, reko, vidiš. E, drago mi je, reko, što si sad ti sjedio tu, da ne bude sutra ja bolesna, umišljam ili nešto. Kaže Đedović, ne znam šta mi je pro komentarstvo, da, kao odvratno, nešto ružno, ne znam šta je rekao. Ja kažem, ma idem ja to njemu odmah da kažem. Ne možeš te da izdržiš. Ne mogu, ja sam odmah odšla. Ja kažem, Filipe, dođi ovamo. On se otavlja. Dođi na raport. Dođi ovamo i on ustane, dođe. Ja kažem, kako je to dobacivanje? I on se počne tu smijat, kao, znaš, i krene da me zagrli. Da, Đedović je prije toga rekao, pa iskreno, evo sad, kaže, po ovoj situaciji, on očigledno voli da ga i muče i da se svađa. Zato što radi neke stvari da bi izazvao takvu reakciju. Da, da bi izazvao kao takvu reakciju i da bi posle kao intimni odnos kao bio bolji ili ne znam nija šta. Tako je Đedović prokomentarisao, nisam ja. I onda sam ja samo rekla, pa da, očigledno tako. E, sad ću da ga zovem da vidim. I on kao, nije to tako. Ja kažem, ako smo se dogovorili da neće biti, onda nema. I ništa, ja se vratim tu, naljutim se, vratim se unutra, onda je on opet do duše došao i kaže, dobro, u pravu si, kao, ne treba. Pa rekao, mi smo pričali o tome i ti si opet uradio. Znači, uradio si na igri istine kod Miće, sad si uradio na moje oči i da te ja čujem. I on kao, u pravu si, ajde, kao, nemoj da zamjeraš, bla, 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 i tako se završilo, eto. Ništa važno, ali važno u tom momentu, digao mi je pritisak na 190. Dobro, to su neke svakodnevne čarkice, ali dobro da nema onakvih svađa. Da, nema. Dalila, ti si mnogo toga promenila kod sebe, verujem da ti je bilo i teško i naporno, zato što si stalno imala, kako si sama govorila, tutora nad glavom koji je sve vreme to nekako pričao. E sad, mene interesuje da mi kažeš,
kako se ti sebi više dopadaš, da se ti sviđaš sebi ovakva? Ti kada si imala svoje, i u trojici, pa i pre 5 meseci, kada si imala najviše samopouzdanje, kada si onako, što se kaže, ni po babu, ni po stričevima, svima redom, za drugarijama si bila, znaš da znaju da ti kažu odvratna i gaziš preko svih i onako bez pardona i tako dalje. A sada kada si te stvari skroz promenila, kada si miroljubiva, kada se družiš, kada si nasmjena, kada si normala, da tako kažemo, jel vidiš da ti je lepo tako? Pa jeste, lijepo je meni ovako. I da možeš da budeš i tako. Mislim, ja sam uvijek, Darko, ovakva. Ja sam napolju isto ovakva i smijem se i zezam se i volim i da se družim i svašta nešto. Ali jednostavno, kad uđem nekako u reality, kao da me prebaci, znaš, jer ja generalno ljude ovdje, kad te zadrugari puno hvale, nije to dobro. To znaj da im nešto neštima. I da će doći na naplatu. I da će doći na naplatu, ne odgovara njima kad, ovaj, i kad si pohvaljen i ovo i ono. Oni to imaju nekako iz svoje perspektive i uvijek se vode, da kažem, onim sistemom one, kako se to kaže, dominacije. Da, dominacije, kako ko kaže, tako... Domino sistem. Da, domino sistem. I ovaj, meni se to ne sviđa. Ja volim kad mi neko kaže... To je doduše zbog domina, ne zbog dominacije. Da, ovaj... I hoću da ti kažem, znači, onako uvijek volim kad mi neko direktno kaže, neka to bude i ružno i ovako... A da znamo na čemu. Ali ja znam na čemu sam i znam šta mi taj neko misli. A kad mi krene da me tapše po ramenu, da mi uvija u foliju i to, ja te ljude brzo procijenim i ovaj... Ali ja se sebi sviđam ovakva, zato što jesam to ja. Imam sad te... Znaš kako, Darko, imam sad te stadijume kad mi ono raspoloženje mi varira, znaš. I ovaj, nekako, kad vratim film... Sve se izdešavalo prije samo 5 mjeseci. Kad kažeš prije samo 5 mjeseci. A u tih 5 mjeseci je bilo života kao za naredni 5 godina. Šta se sve izdešavalo. I Boga mi, iskreno ti kažem, uopšte mi nije svejedno kad mi krenu te slike da mi se redaju po glavi. I onda kad ja krenem da vraćam neke scene, kako je to bilo i šta sam ja preživljavala i šta dobro, sam... Dobro, možda sada potrebno da gledaš u napred i da zamišljaš kakve bi scene mogle biti, a ne kakve su bile. Treba iz pređašnjih scena naučiti neke poruke i pouke, svakako, neke lekcije, ali treba se ići napred. Pa jeste, ali znaš što je meni najgore? Što ja imam i prošlost i budućnost. I onda to meni dvoje kad se sastavi plus sadašnjost, to meni bude u glavi eksplozija. Ali dobro... Vidi, ja znam da ću ja izdržati sve, meni to nije problem. Mene sam strah malo od Filipa. U kom smislu? Pa strah me zato što... To si nešto i sa Rešićkom pričala. Da. Strah me da me opet, znaš... Nezezne. Nezezne, zato što sam se ja... On je meni rekao ovako juče, to sam zaboravila ti kažem kad si bio tamo kao novinar, rekao mi je, sad sam još više zaljubljen u tebe, u biti, još više te volim, u stvari... Sad te mnogo, mnogo više volim, nisam zaljubljen, sad te baš volim. U stvari, kad ti kažem, ja jesam još više i zaljubljen. I znaš, ono, i volim te. Dobro, lepo je kada ti neko tako kaže. Ali je, pa kako nije lijepo. Ali ja onako slušam, znaš, i kažem, Bože. A znaš, ti žena, mislim, žena kao žena, kad je muškarac kaže takve riječi, znaš, ono, bude ti lijepo, ali ako već imaš razlog za neku sumnju, da te je prije nešto isto tako dok ti je govorio da te voli, pa te onda, znaš, na kraju ono, ajde da kažem, zeznuo. Ja se sad plašim, znaš, šta je kako mu se opet desi? Znaš, sad mi je drugačiji odnos. Više sam mu sad ostvario, oprostila, prešla preko nekih stvari. Kako da kažem, više sam se vezala za njega, jer stvarno ona rečenica iz onog našeg videa, kad se čuje njega, to mi je najljepši video bio i nekako me najviše i dotaklo, to sam zaboravila ti kažem, pa sam se posle sjetila. Kad sam čula njegov ono glas, kad kaže sad kad je najgora, ja ću da joj pomognem, znaš, i onda ta pjesma. I onda, znaš, kažem, bio je stvarno u situaciji kad sam se izgubila, kad sam krenula Dejanu da pravim one situacije koje sam pravila u tom kompletnom pogubljenju mom. I onda je on pojavio se tu posle te žurke, znaš, onako ono, ja nisam znala da mu je Sale ovako luks očima pokazao kao i da je on došao, iako je bio prije toga nervozan. Za kuma da ga uzmeš. Da, bio je, za kuma Saleta. Pa nećeš Dina sigurno. Ma kako? Pričat ćemo je to. Da, naljutio se jako bio tad i prišao je, znaš, onako kaže, ajde, više, dosta i tog bade mantila i ovo i ono. I hoću da ti kažem, sve mi je to, znaš, nekako sam se sad više vezala za njega.
I kažem ti, žao mi je zbog trenutaka koji se dešavali, eto, prethodnih dana, ali ovaj... Ali ja mislim, generalno, da ti imaš jedan problem i da si nepoverljiva, pa često i prema samoj sebi, prema drugim ljudima, ne znam da li si u kojoj meri bila povređivana u odnosima kroz život i tako dalje, ali mislim da ti ne znaš da uživaš u trenutku i periodu kada je sve potaman, kada je sve lepo i kada je to jedna rutina i super sve funkcioniše, nego... Ti se budi onda baš kada je najlepše taj strah, joj, čim je ovako lepo, znači u sljedeće nešto pakleno. Ja što to tako radiš te? Ne znam, tako što se ne opustiš radim i uživaš? Ja kad se... I znaš, izvini, na kraju krajeva, i da te zezne za 5 dana, za 4 mjeseca, na primjer, hipotetički što mi ovdje kažemo, i da bude tako, popet nije smak sveta. Bila si iskrena, uživala, volela, živela, trajalo je ne dok je trajalo. Ne znam kako bi podnjela to danas. Dobro, stvarno, sigurno da bi podnjela teško. Meni je stvarno stalo. A da ne razmišljamo u tom negativnom pravcu. Da, zato što tih prvih dana našeg i zabavljanja i ajde izbacit ću to muvanje koje je stvarno bilo i najljepše za nas dvoje, za druge je to možda i loše, ne možda nego sigurno, ali za nas su to najljepši trenuci. Nije mi to bilo toliko, znaš, bilo mi ono kao nešto novo, znaš, i onda opet kad je on spominjao 26 dana nije to ništa, da, tako je meni to, znaš, ono prošlo. I kad se sve izdešavalo nekako, sad nemamo ni jedan problem, tad smo imali mnogo problema, pa je bio i pritisak neki, znaš, sve da ti ne pričam, sad nemamo nikakvih problema. E sad meni, kad je sve ono potaman i kad je lijepo, ubijaju me razmišljanja šta se dešava na polju, kako ono gore, dole moji, njegovi. Sve mi se to vrti po glavi, znaš. I onda kažem, šta Bože kad bi se opet sad desilo da on, ne znam, od leprša tako zaljubi se u nekog drugog ode. Kako bi ja to podnijela? I onda ja sam generalno takva, kad se previše smijem, ono, naglas kad se smijem, ja kažem, joj, nešto neće biti dobro posle ovog, nemoj se smijati više, znaš, sama sebi. Ili ovaj, uvijek tako kad sam srećna, ja kažem, mora nešto se desiti da mi bude loše. Znaš, takva sam, ne znam da se opustim ono skroz do kraja i to je to. Srećan dan zaljubljenih, jel prošlo? Jestem. E pa srećno, Dalila. Da, hvala Darko također, ako si zaljubljen, eto, neka vam je sa srećom. Ovaj, razmišljam, volim da razmišljam, mislim, volim, generalno tako razmišljam. Lepo mi je sa Filipom sada. Kako će nam poslije biti, da li ćemo mi ovako... Zašto me živo interesuje? Dok ste bili onaj prvi put zajedno, tih 26 dana čuvenih, stvarno ste kovali neke planove za budućnost i, mislim, sad je možda to grubo reći, ali priželjkivali, je, bilo bi super kad izađemo, idemo tamo, vamo. Ma, mi smo sve, da. Sve to. Kakvi su vam planovi, zapravo, kakve su ti misli, želje sada, ako ovo potraje, i ako se pokaže da je valjalo, šta ćete, gdje ćete, kako vas zamišljaš? Sam to sve zamišljala i sad on ima te faze kad mene pita. Znaš, kao... Šta te pita? Pa kao, u fazonu, a šta ti planiraš kad izađeš napolje? Kao, reko, ništa, planiram da uzmem neki stan u Beogradu, da se tu smjestim, da odem, naravno, vidim svoje, ovo ono, posle, ajde, i te emisije kad budu to sve u dogovoru, i da odem i na more i ovako i onako. A kao, ajde, kao, ako budeš dobra, mislim, šali sam, znaš, ako budeš dobra, kao, možda te i ja odvedem na more, kao da idemo zajedno. U Crikvenicu? Da, kao, ako budem ja dobra, znaš. Ja kažem, ne moraš ti mene da vodiš na more, ja na more mogu ići i sa drugaricama. Ti odmah kontra. Pa, mislim, ono, kao, ako budeš dobra. I ovaj, i on kaže, ne znam kako mi je rekao, u fazonu, vidi on mene u drugačijem svjetlu napolju, ja, ako ostane odnos ovakav kakav jeste i da bude sve lijepo, ja bi funkcionisala sa njim napolju sigurno. Ali ovaj, ako bi se nastavilo onako kako je bilo prethodnih dana, ja tu, kao što sam i rekla, ne vidim apsolutno nikakvu perspektivu kad bi bilo onako. Jer ja neću stvarno ni da strahujem, ni da li ću nešto krivo pogledati, reći, da se završi onako. Pogotovo kad nismo tu i razumeš o čemu ti pričam. Ovaj, tako da vidjet ću, neću da žurim, apsolutno neka ide sve tako svojim tokom. A ide kako treba. Ide kako treba, ja imam neke ciljeve u glavi koje želim da ispunim, a to je isključivo da se posvetim prvo sebi i da na sebi poradim i hoću da, i ovdje dok sam u Zadruzi, da iskoristim priliku, da hoću još da smršam i hoću kad izađem napolje da se još bolje sredim i da to bude neka baš druga Dalila i da baš budem ono, što se kaže, pečat ove Zadruge ono, do kraja. Jer stvarno sam, za sebe ću reći da sam ponijela jedno veliko obilježje ovog svega. To je generalno činjenica tako i znam da ću se nositi sa tim. Vjerovatno će mi biti teško napolju, ali želim da se to, da to nosim onako ono. Znaš, kad me vide da kažu, ba jeste, ona je i ovo i ono, ali pogledaj kako izgleda žena. Nema šta da joj se kaže. Razumeš? Mm-hmm. Eto, hoću to i da imam i svoj posao i da budem normalna. Pa Bože moj,
Možda neki novi reality call. Dobro, vidjet ćemo. Nikad se ne zna šta nam se nosi sutra, što se kaže. Kako si ti prihvatila saznanje da si okružena nekim lažnim ljudima i lažnim prijateljima koji, gle čuda, možeš misliti, prenose šta ti radiš sa Filipom i to prenose tvom bivšem mužu? Užas. Znači, pričamo užas. O Dinu Dizdarević. Tako je. Dino me jako, jako razočarao. On meni nije smetnja nikako da bi ja sad njega tu nešto, ne znam, provocirala ili bilo šta, šta više uvijek mu ovaj... A si ga isterala tamo iz kreveta? Naravno, uvijek kad me pita nešto tako, ja mu i dam i poklonila sam mu eto i ovaj, tu neku posteljinu što sam mu dala tamo. Jer te fore kao, ej, da ti opraću ti posteljinu i vratiti, nemoj, molim te. Znači, ti meni da opereš posteljinu i da mi vratiš posle svih reči koje si izgovorio, nema potrebe. Posteljinu sam ja tebi poklonila i ti meni poklone ne trebaš da vraćaš. Ovaj, iznenadio me. Ja sam imala sumnje neke, jer znaš ono, kad si dobar sa jednom i drugom stranom, pritom si subjektivan na obe strane, to nije dobro. Kad si objektivan pa si dobar sa mnom, sa Dejanom, sa ovim, sa onim, nije bitno, to mi je okej. Okay. Je li objektivna, na primjer, Sandra Rešić? Sandra Rešić nije, ona nije. Meni je objektivan Đedović, ali u određenim situacijama. Kad smatra da bi mogao da ispadne pristrasan, on čuti, ne komentariše ništa. A ima dosta situacija gdje ispada i pristrasan i gdje, na primjer, eto Filip, ako se sjećaš, jednom su imali, kad se on znojio, ono dok sam ja čutala, kad se on znojio da objasni njih, ne znam koliko je ustalo, 4-5 ljudi tamo, ovaj, tad sam osjetila veliku pristrasnost, ali isto tako sukob mišljenja, znaš, ne dozvoljavaju Filipu da bude za neke stvari u pravu, iako je bio u pravu. Ali dobro, ima Đedović isto situacija kad pukne, kad mu bude ono svega do ovde i onda meni kaže, jao Dalila, ja ću se samo s tobom napolju družiti. To mi je rekao neki dan kad sam sjedila sa ovim Anđelom na zidiću, prišao je onako vidno iznerviran. Ja kažem, ne, prije toga me zvao, kaže, e Dalila, samo da znaš, samo ću s tobom napolju da se družim. Ja kažem, šta je bilo? Ja vidim, sjedi sa Dejanom i sjedi Fran pored. Kaže, ma muka mi je, kaže, od ove patetike i svega mi je, kaže, muka više. I ništa, ja se okrenem i odem. Da bi on došao do zidića i kaže, ma daj, kao kad je dolazila ova Jovana Karićeva, ono sad za drugari mi se svi skupili da vidimo to i valjda su krenuli da plaču Sandra Rešić, Dejan, ne znam ko je još plakao. I onda Marko se upalio tu kao, zašto kaže da plačete za ljudima koji su vam se kao u život, znaš ono, i ovaj kaže, muka mi od svega malo pa kao zaplaču, pa ovamo su u velikim ljubavima, a ovamo plaču, znaš, ne mogu, kaže, ja to da stvarim. E isto tako sa Dinom je bilo situacija koja mi je puštena, znaš ono, gdje on ustaje i mene ubjeđuje. Kad mene neko krene da ubjeđuje nešto što sam vidjela svojim vlastitim... A vidjela pre 5 minuta? A vidjela svojim vlastitim očima. Ma ja bi, ne znam, ja bi prošla kroz onaj plafon gore. Ja kažem, ne mogu. Ovo mi reko vređa inteligenciju, znači, inteligentna jesam, ali sad u ovim situacijama koje su mi se izdešavale, nemam pojma šta mi se desilo sve. Ovaj, vjerovatno sam ispadala i glupava i ovakva i onakva, ali to nije bitno. Kad neko krene da mi vrijeđa ovo malo inteligencije što mi je ostalo još u glavi, ja ne znam šta bih uradila. Ja ga onako gledam, ja kažem, ja ne mogu s tobom da se raspravljam. Ja ću sjesti, evo ti. Ali nije tako, ali ja sam mislio na situaciju ovu. Ma čovječe, na šta god da si mislio. Evo, neka bude kako ti kaže da si mislio na situaciju, jer kao rasprava je bila Filipova i moja u toku. Ovaj, opet si rekao, dva rođendana slaviš. Pa sve i da slavi, neka slavi. Evo, najveće sam zlo, ne znam nija šta sam, kako su me okarakterisali, šta sve i pričaju i pišu i ovako i onako. Mene to ne zanima. Ja znam kakva sam prema ljudima koje volim i koji me vole. Ne možeš ti, kao moj drug, koji si od prvog dana sa mnom, dijeli moj krevet, te jurio za tobom, sve bio tu za mnom i da me spasi od ovog i od onog i da me nahrani i ja njega tako uzajamno je sve bilo, da ti kažeš Dejanu s kojim si počeo da se družiš prije ne znam nija koliko jer trenirate zajedno, da mu kažeš trebaš da slaviš dva rođendana. Pa sve da misliš tako. Dođi, reci meni, e, ma znaš šta, kad vidim kakva si, ma onaj čovjek se spasio od tebe. Reci mi, ja se neću naljutiti, možda ću se ljutiti sat vremena, proći će me. Ili ću shvatiti kao šalu, ili ću shvatiti, ma nebitno. I on kao, znaš, ne, mislio si, spasio si se zla, nemoj da me, ovaj, da mi mozak igraš s njim, ne znam nija šta. I ovaj, i ništa, posle toga ja sam samo ustala i rekla, slušaj, znači, niti želim da sjediš pored mene, niti želim da spavaš pored mene, niti više da jedeš sa mnom. To je to. I on kaže, okej, jer je shvatio da je napravio grešku, nije pravio pobunu kao što jednom napravio onu pobunu za krevet.
I ovaj, ništa imate. Terala si ga ti više puta i tad kad ste se makljali oko kreveta, pa posle ti je smetalo i to što se osjeća na beli luk. Da, na beli luk, pa na alkohol dođe, pa duva u mene, pa sve su to neke situacije koje su mene nervirale. Ali onda imam i matoru moju, znaš, koja mi kaže, jebote, kaže, osjetim neku ljigavost kod njega, ima on to nešto, kaže, u sebi. Valjda je krenuo da muva i ovo MC Alex, znaš, pa eto i to sa Tarom što je uradio, a uzima od ša odjeću, znaš, ono. To su te neke situacije koje on možda nepromišljeno uradi, razumiješ? Ali govore mnogo. Ali govore mnogo o njemu. Tako da, ovaj, zaista, ono, i eto tu noć sam i sa Filipom nekako, ne znam, jel se tu noć, jeste Filip je tu noć došao da ovaj priča sa mnom i onda je prešao u krevet da spava. Tako da bi Dino svakako izašao iz kreveta. A kad smo se već dotakli te situacije sa Dinom i toga što je rekao Denu, Den je i tad i sam rekao hvala Bogu pa sam se rešio zla i veštice. Kako to komentarišeš? Vidi, nemam ja tu šta da komentarišem. Ja znam ko sam ja bila prema Denu i kakva sam ja bila i to je činjenica koju ne može niko da me ospori. Znači sve što je poželio imao je u životu. Na bilo koji način ja sam se potrudila da mu to ostvarim. On nije žalio za mnom i patio bez veze zato što sam ja bila zla i niko ne ide iz dobrog, da se razumijemo. Ja njemu ovako generalno želim puno sreće u životu, ali ta poniženja, na primjer to što je bilo na Bini kad je bila igrica ljubavi i to, vidi, ja sam samo pitala, možda je moje pitanje bilo kao eto vrsta peckanja, tako mi je Filip objasnio, mada ja to nisam tako shvatila, ja sam došla kao luda tamo, ovaj, bila sam na tim gredama, tamo nije ni važno. I onda sam uletila, znaš, tu i onako sam, ajde šta da pitam, mislim sada ga pitam o odnosu između njega i Aleksandre, šta to mene interesuje, znam kako će se i ispostaviti, neću. Pitaću ga kako se osjećaš tako što si pokupovao pola prodance, ja sam ostala gladna. Ja, trebala sam da kažem množina jer je bilo još ljudi, ali eto ja tako rekla i... I on kao, kako se osjećaš ti kao s pljuvačkom, uzmi na hljeb, na... Znaš, ono, tako te ne... Bilo još tu pitanja. A ti to možda govori, kao što neki zadrugari kažu, da te još uvijek nije preboleo ili... Ne, vidi, ja mislim da je on mene prebolio onog trenutka kad se to sve i dešavalo. Kad je bilo ono posljednje... Dobro, u tom stavu si ti si često menjala mišljenja, ali što se konkretno te stvari tiče, to pričaš od početka do kraja. Sad ću ti reći, ja od početka do kraja pričam da je Sandra Rješić zaljubljena u njega. Vi, ako se sjećate, prvog sukoba, ja sam prva rekla, neću sad da budem kao Mića, ja sam prva rekla, ali eto ispadao kao Mića, nema veze. Prvi sukob koji je bio između Sandre Rješić i mene kad sam ja rekla da je ona zaljubljena u Dejana. Gdje je ona skočila da se brani onako ono strasno, nisam ja ovako onako, znaš, gore, dole. Oni kao, evo sad ovo priča zato što se ona zaljubila u Filipa da bi sebe oprala. Ne. I pere se preko Čapričke i Sandra Rešić. Pere se preko Čapričke, a ja sam te situacije uviđala. Šta ti imaš da namještaš bubicu? Ja sam to i Filipu rekla. To su neke situacije koje su mene u tim trenucima, ja kao žensko sam vidjela. Ja jesam radila loše stvari tada. Uvala sam se sa Filipom. To je bila loša stvar jer sam bila u braku i sve. Ali sam isto vidjela s druge strane neke stvari. I nije bitno. Hoću da ti kažem, znači vidjela sam to. Onda sam rekla, kad sam rekla za velikog šefa, kad bi podijelio zid, isto sam, to sam s Dejanom imala kod bazena razgovor, on se tad smijao. Ja kažem, vidiš, ti se smiješ i za 10 mjeseci da nas sastavi, da nam puste klipove, šta je ko radio, da li bi ti bio pošten? Da li ti mene ne bi prevario? A da pritom nemaš pojma ni šta ja radim ovam u drugom realitiju. Znaš, onda kad vratim isto situacije te koje su bile napolju, to vezano za tu djevojku koju sam spominjala, sada je ne imenujem, te poruke koje su obrisane, pa gubljenje Burme, pa sve su to neke stvari koje se meni vraćaju. Ti mene nisi imao za šta da... Sklapaš kockice, jel da? Tako je, sklapam kockice i na kraju, znaš, neću ući u odnos dok imam emociju, ja imam emociju, ja imam emocije, hop! Odnos preko noći kad je neko malo podigao rep. I to ne emotivni, nego seksualni. Nego seksualni. Vidi ti uđe u da imaš i seks, da ne objaviš vezu, pa čekaj. Pa ko je sad tu ispravni? Ja koja sam se muvala, pritom, kažem, grešna sam bila jer sam bila u braku. Ali naravno onog trenutka kad sam ustala i rekla tako, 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 posle je došao taj papir da se i razvedemo i potpišemo. Ja sam tek od tog trenutka sa Filipom imala i dodir, i poljubac, i posle sve ostalo. Ti si ušao u seksualni odnos. Ljubio se sa djevojkom, flertovao sa njih, ne znam nija koliko. Pritom neću zaboraviti da je flertovao i sa Marijanom prije našeg onog pomirenja, da su bile stizale šolje sa njihovim slikama iz garderobera i tako neke stvari. Ali ajde opet kao pripiši stanju u kojem se nalazio da nije znao šta radi. Meni je ovo sve jako smiješno i to što je spominjano kao ja imam emociju. Ne, tu emocije nema, tu je bila samo onako stvar navike
da ti je žao što gubiš nešto i kako nastaviti život. Što si gradio godinama. Tako je, kako nastaviti život posle. U svakom slučaju, hvala ti Dalila na razgovoru. Ti si krenula novi list, zapravo možda čak i novu knjigu, isto tako i on. Srećno bilo oboma, kako tebi, tako i njemu. Vidjet ćemo kako će proteći sutradašnji dan u zadruzi, dan ljubavi i Sveti Trifun i tako dalje. Vidjet ćemo kakva su to iznenađenja momci pripremili za vas. Hvala ti mnogo na razgovoru. Hvala tebi, Darko. Dušice, vreme je kod tebe da se vratimo.